kažem, ovako ove jubilarne želje? Jubilarne želje? Pa iste koji one kada su bile ne jubilarne. Stvarno nije stereotip, jednostavno ja tražim ono elementarno zdravlje, sreću, moje porodice, ništa više mi ne treba u životu. Ja sam jako, jako davno, to jest kad sam rodila moje dvoje dece, shvatila šta su mi prioriteti u životu i za mene to ostalo kao prioritet. Samo da su moja deca dobro, sve ostalo se da nadomestiti i sve ostalo, kako da kažem, nema neku trajnu vrednost, ni materijalno, ni ne znam, ni karijere, ni čuda. Ako ste ispunjeni iznutra, onda ste i bolji čovjek. A to vidimo iz dana u dan, iz slučaja u slučaj. Prosto, kada ste vi zadovoljni, srećni, to je najbitnije. A moju sreću čini moja porodica. Ko vam je prvi čestitao? Pa deca. Sestra moja, deca, prijatelji. Ja sam imala preko 1000 poruka. Jedva sam stigla da odgovorim na sve poruke. Ali to je za mene ogromna čast i ogromni kompliment. Znači da se mnogo, mnogo ljudi setilo da je tog dana meni rođendan, a to je, kao što rekao, za mene ogromna i velika čast i hvala svima. A roditelji, izvini, a roditelji, šta kažu roditelji? Izvinite, ali... Šta da kažu? Šta oni kažu, čerko, šta, kakve su njihove želje sad? Tata, mama... Zdravlje, verujte mi, najosnovnije. Ja sam vama 100 puta potencirala, pošto sarađujem sa vama mnogo, mnogo godina, već se odlično svi poznajemo. Ja sam jako skromna žena i ja sam žena koja apsolutno normalnim životom živi. Nikada se nisam kitila nekim raskošem, nekim bahatim životom. Ja prva nisam bahata kao osoba, tako da ja vama stalno budem dosadna. I kad me zovete za nešto i sad očekujete da ja sad vama nešto pompezno izgovorim ili da vam najavim, ja prosto nisam takva, imate već iskustva sa mnom dovoljnog da kad god me nazovete ja kažem pa ništa se ne dešava. Ja sam vrlo nezanimljiva medijima. Niti se trudim da moj život bude zanimljiv medijima. Ja se trudim da moj život bude zanimljiv meni privatno. I tako da scena je scena, ja to vrlo ponosno i zadovoljno delim. A neki privatni život vrlo povučenim načinom života živim. Mene usrećuju neke male stvari, obične stvari kao i svaku drugu ženu. Prosječnu običnu ženu koja je van medija i van javnosti. Tako da opet kažem, ja sam za vas jako ja sam vas... Kako komentarišiš pobjedu od ovog vašeg? Pa već sam iskomentarisala vrlo... U svom pesmu ti im čestitam.